Ovo je glasbena stvar. O njoj sam. O njoj? Pa nemoj šta. Alo. Meni je žao. I meni. Ja sam videla se suše dole stvari. Izvadio teraz. Jebote, šta je više s tim stvarima što bacio? Meni to ne žalio. Koja fora baciš stvari? Šta? E, jel ovaj, čuješ? Šta? Jel ovaj mali pre ne upomoći? Otkutio sam. Mislim, nije video konkretno. Ne znam. E, ali gledaj. Kakvi snajperi, slušaj ovo. Kamera. Sve u sekundi. Normalno. Ti ne vjerujem. Ti šta je sad to? Udarna vest. Najviše pregleda kriju to ludilo. Pa evo ja sad kući da sam njega nisam prvo što ustaneš, pogledaš prvo. Prvo. Majko. Prvo. Hajde, 12. Meni je samo da, brate. No vidi, da sam ti kažem, šta čekati više? To sam mi rekla, ja nema. Šta još ima čekati? Šta? Čemu? Ti je sve čustvo i rekao si. Pa jesam. Ful. Da. Ne možda. Sad. Pitaće me za... Sećaš vas. Da. Razum. Ovo me nervira, vidi. Šta te nervira? Ja te nervira. Zahači me nešto. Večeras lepo da se središ. Ha? Za novinare. Za novinare. Uvek se me sreze. Volaj. Ma ne. Sad kao, sad ću se namoći. Nešto baš. Da. Specijal. Ne. A ti? Da. A šta me briga? Nešto to. Okej. Šta je šta? Ma mrzim me da ustanem, brate. Ma ustoj. Čekaj, bre, da dođem sebi. Ima za doručak, šta ste? Kifla, jaje, kifla i jogurt. Bez sira. To je lepo. Nema bez sira. Bez sira. Jebi ga. A što nema sira? Ne znam, ja sam se smorila. A te ono je prelepo sa sirom. Najlepše. Jela sira, jajce. Ne znam ko je. Da su mi minđuš izgubila sam. Ne znam šta. Minč. Ne znam. Hej. Jesi mi skovala moždaka? Jesi mi morza? Jes. Eto. Vidi ovo. Da, nemoj da pozajem. Ćao. Ja. Brate, kako mi se spava, ljudi, niste svesni. Užas, majke. Izgubit ćeš glavu. Izgubit ćeš glavu. Kao, glavu sam već izgubila. Pa tako neko. Jesi to rekla? Tako, nisam rekla, ali to mi je palo na pamet. Rešujte. Teja diše teško. I još to ona teško diše. Koliko to zajebano, brate. Šta je? Anita spava, spojila je njen. Sad sam videla. Spava u Francusku.
Pa ne može da... Spava sad zato što nije teja tu. Okay. To je njen krevet. Recite. Da, pa zna ona to. Recite mu. Zna, naravno. Ja ne znam zašto ne vidite sa njom. Da vidimo sa njom. Da se ona... Anel isto pričala da neće spavati tamo, nego da će... Da se ona, Anita, da se prebaci preko puta u tvoj, a ti s ove strane. Ovo je naj... To je na... Onaj krevet do onoga je najjači krevet. Da, boži, ona spojena sa tim sve mi od svoje glavi. Kogod se ne lupa, ja to spavam. Nije. Ja sam njega čula kad je još došao, kad uđe u puši ono, ono u srednoći kad priča sve. A čuješ da mi ništa strašno. Sve ne čula. A i tu ste vi krevet do krevet na što spojite. Ovo malo, ti ne znam. Ajde ja što sam žbira nju. Koliko ona mene žbira? Sve zna gde šta. Kaže, meni to skozirao. Ja rekao, je moguće? Ajde, ja što sam žbirao, ali što ti žbirao? Špija, super špija. Da. Špijanović. Špijanović. Ajde, kafu piješ, a ne mi da ležeš, to jedno da kukaš, ne stižem u vece. O, sad ti je slobodan, vece ti sediš. Ljeljana, čekaj. Čekaj da izbacim za ovu patike. Ljeljana, keva. Pa da li, to ti je glupa fora. Nije, najjača keva, tako kad ustaneš odmah, skoči na noge, moraš. Polako, bre, jebote, tek sam oči otvorio. Jo, maramice su mi tamo ostale. Šta se? Maramice. Pogledaj ti, Vivian, ovo spavanje, molim te. Kao homeless negde. Vidi, molim te. Ćebe na podu. U džakovima, pogledaj. Vivian? Da. Pa pogledaj tamo. Znam. Šta znaš? Mali, šta ti je? Buđenje. Pa šta te plašim, ustaj. Daj mi ruku. Daj mi. Pruži ruku, pomire. Daj se. Da. Uzi me da nameš. Čekaj. Šta sad? Maškica. Ju, što je hladno, šta mi nisi rekao? To su mene zajebali sada, klasik. Prevaram se, Mont. Stomak mi nešto me boli, brate, znaš? Ne znam. Ju, jogurti. Što ja volim ove male jogurtiće, brate, kao me. Kako nema sira, brate? Tražim jaje s najvećim govnetom. Te ne... Šta, budu? Da pojedem jednu kiflu, šta misliš? Otkud ja znam šta ćeš ti da radiš. Pojedi. Ja ću jedan, meni si jedan ono pržena jaja. Pa ja mislim da imam mrzi uzmet. Ne, matar je rekao da se pravi. Pa ko znam kad ću da znam. Sad ću ja da je putim. Eto. Ti treba. Ja ti kažem, ja još nisam zaustajen. Pržena jaja i jogurt. A ta kuvana mi posle skloni, molim te. I kiflu ko ćeš ti da jedeš. Neću ja kiflu. Jao, znaš šta ću sad uraditi? Šta, sandvič. Jesi uzela jogurt, nisi? O, ali je ladno.